Pozdrav ljudeki, dobrodošli na naš vlog. YouTube kanal Gordana i Dražen. Tako je, YouTube kanal Gordana i Dražen, poznati pod hashtag EkoPar. Nastavljamo vlog od jučer, naravno, ali... Danas smo evo kod katedrale, na trgu, zapravo na trgu ispred katedrale. I sad ćemo vam malo snimiti katedralu, evo krenut ćemo se. Tak je. Sad koliko ćemo moći, ajde, moći ćemo. Okej. Evo, nalazimo se pred katedralom. Rekla mi je moja ljubav velika da treba ići kula. Evo ga, da. Ide kula. I idemo sad okrenuti se pa ovaj tu pip gore. Čekaj, evo, evo, uspjeli smo. Kip majke Bože. Tak je. I sad dalje nastavljamo. Tako je, sad dalje nastavljamo. Idemo prema gore, prema Franjevačkoj crkvi. Dobro. Koja je sad momentalno u skelama i radi se, obnavlja se. Čekaj, pa kaj nije, ta crkva je sa unutarnje strane pod skelama. I sa vanjske. Dobro, sa vanjske, da, ali... I sa unutarnje, da, ali, evo, kao što vidiš i zvonike. Okej, hoćemo onom stranom ili kako si zamislila? Pa možemo tom stranom ići. Okej. Samo pa da nas ovo ne pobere, jer... Pored... samostana ćemo proći, pa ćemo opet malo izvana samostana uhvatiti. Dobro, dobro. Eto ljudi, kinaš bus koji nas je dovezao. Da. Tako da, ono eto. Mi se nalazimo na Kaptolu. Na Kaptolu, da. I sad idemo prema gore. Čuj, ljubice, ajde primi ovaj, moram se da kopčat. Jer, meni je, ako tebi nije zima, meni je, Bog mi je, malo bilo hladnjikavo. Znam da me ljubav grije tvoja i to sve, ali... Da. I tako, ljudeki, sad se šećemo po Kaptu. Znate, malo smo stvari izmijenili, bit će više vloga nego... Izleta, ali dobro, bit će izleta. Bit će izleta, ali najprije ćemo nekako tak smo koncipirali sve to skupa, da najprije malo po Zagrebu povijesni dijelove grada, pa malo tako obilazimo i snimamo o tome, pa će biti malo i povijesti. Usput, uz to što vam pokazujemo, i sad momentalno nemam ništa napisano, ali ću to za drugi podsjediti, mislim imati napisano na papiru, pa ću vam pročitati malo. Čuj, ljube, a kaj ćeš ti napraviti kad mi obiđemo cijeli Zagreb u vlogu? Ja ne znam kaj, morat ćeš se... morat ćeš biti jako kreativno. Pa dobro, mislit ću šta ću onda napisat. I kako ćeš onda dalje snimati video? Onda ćemo, kažem, najprije od našeg Zagreba krećemo. Onda kak idemo po izletima i tako, onda ćemo tak na taj način snimati i ta mjesta gdje ćemo biti. Znači, kao tu, tak turistički recimo idemo, ne znam, sad bezveze Korčula, kažem Korčula ili ne znam, evo možemo i u Vrliku ići na kraju krajeva. Pa može. Kad se tiče putovanja može gdje ići? Ne znam, na sad mi je sad to kao na pamet samo. Da. Možemo recimo u Trogir, možemo u Split. Dobro. Evo sad smo tu došli kod Krenik, Senova. Ovako sa ovim, evo tu smo kod Franjevačkog samostana. I crkva je malo dalje. Evo tako. Tak je. Bome je jako gadno u skelama, nisam baš znao da je baš toliko otišlo. Ću i da. Sam baš sad htjela, u stvari možemo ovako malo okrenuti pa slikati, snimiti da se ovako vidi, da se obnavlja. Gdje?
Čekaj. Je. Vidjet će se skela malo. Onda ga moraš tu okretiti. To je meni divno to ovak nekako. Znaš. Dobro. Dobro, evo ga. Čekaj. Malo, bitno da smo ovaj tu dio malo hvatili kak je skela postavljena. Dobro. Od skej. Ok, to je taj dio. Možemo samo ušto od opatovine snimiti. Može. Isto malo. Bo me gadno motel, bo me cijelo. Bo me cijelo motel. Mi smo opet van kadra. Zajdi što. Evo te. Tako da. Ono, drže volant. Proba ja. Tako da. A sam mislio kad već prikazuješ crku da je moto na uskelama, onda se to tako radi. Pa dobro, da, možemo i tako. Mislim da nije bitno da ja budem baš u kadru, tom planu. Da, dobro. Može se čut glas dobro, dosta. Da. Istina. Evo idemo sad u park. Ajmo u park. Makar u parku nemamo baš kaj snimat. Ali dobro, sad ćemo reći evo. Evo sad upravo ulazimo u park Opatovinu. Dobro. Evo malo smo tu jednog Gullivera. Pokažem malo na zidu što je nacrtano. Čovjek koji spava, komrtvac. Ne, to je Gulliver. Dobro. Koliko sam ja uspjela shvatiti iz tog. Ovoga. Eno, tamo se djeca igre, malo u parkić. Dobro. Snimim, dok dođemo do tamo. I onda idemo okolo pa dole po stepenicama, pa ćemo se po dole spustiti. Po ovome. Ne, dobro. Počnemo. Uspuću sam. Po Radićevoj, bože po Kalšićevoj. Dobro. Pogubila sam se malo, da. Pa nisi, kaj, pa to je sve za ljudi, kaj. Dobro, zamijenila sam Kalšićevu i Radićevo, ali dobro. Dobro da nisi rekla Gundulića, ono, bilo je već fora, ono. A dobro, valjda ima ljudi koji gledaju, a koji su iz Zagreba i iz... Ali bila bi smiješna da ti rekla ono Kalčićeva Gundulićeva ono oprosti kak su ovi moli pametni povediti jedno i drugo treće ono. Bila dobro, baš dobra ideja, da. Ja mislim da sam ja jedan put, ja se ne sjećam, možda i jesno, ali znam da sam na tom videu dobio dosta pogleda kad sam ti ja rekao, znači Trg Franje Tuđmana, a bili smo ti ono u Vinodolskom, a u Vinodolskom imaš šetalište doktora Franje Tuđmana. Joj, to je dobro mogla zamisliti kako je to bilo. Evo, kreni se sad, tamo, tu smo u parkiću, pa ćemo ovako samo reći. Evo, tu smo na dječjem igralištu, koje je u sklopu Opatovine. I, evo, idemo sad dalje, tamo su, mislim, dječje kazalište, dok imaju histrioni. Jedan put sam bila na predstavi. Dobro. To je sad igralište. Stavljeno, mislim da je tu negdje je bila ulaz. Ili tu ili gdje, ne znam pojma bila. Ja ne znam, ja to nikad nisam bio. Ja jesam bila, ali ne mogu se sad skoncentrirati gdje. Ja mislim da je na tom igralištu bila ta kao predstava što sam gledala. Kćilotrščaka. Dobro. Dvije dana, nešto je bilo. U ljeto je tam. Dobro. Tako da, eto ljudeki, svaki dan druga nova časa. Da.
Ameriki. Tako da. A sad ste čuli da planiramo ići i dalje, ne samo po Zagrebu, najprije Zagreb po Bić. Dobro. Za vas koji niste iz Zagreba i koji možda niste mogli, koji ste iz Zagreba, možda niste mogli toliko bić. Ovoga. A onda ćemo dalje po drugim. Može. Po drugim gradovima Hrvatske. Kako ti onda to zamislila da ti platimo neki aranžman, neki privatan smještaj, kako ti to? Pa ne znam, mislim, razmišljat ću, naravno neću sad nešto, ne znam koliko skupo traži da se bude. Ne, pitam sad, kako ti zamislila pa, možda se aranžman nekakav da bi uplatili, ali dobro, sad ne možemo, možda nećemo svake godine. A dobro, okej, okay. A kad nekamo bi ti, recimo, kad bi ti mi tražili privatan smještaj, pa recimo, ne znam, za vikend odemo tamo, pa da uzmemo sve. Ali recimo kad bi bio Split, to ti jako, za vikend jako naporan put. Dobro, to je 6 sati, ali recimo, ja bi Split i ove jake morske relacije ostavio za recimo ljeto. Do, za ljeto i ono otići na sedmicu dana recimo. E, tako, no, da, puš. To sam i ja mislila, da. A kad se tiče Osijeka i ovako stvari, to možemo otići. Možemo, da. Kužiš. Evo imamo tu postepenica malo izgleda. Samo kažem, ne znam kak bi izvukla to radi posla. To ti minimalka treba. Minimalka. A ja mogu uzeti godišnji od jedan dana recimo. I mogu onda, možemo tako. Dobro, ja, okej. Pusti svoje kraljstvo, a sada naređujem svim, svim zlim duhovima koje nisu otvorili isto častno pustvo. Tako da ono, to bi baš bilo. Evo, upravo se spuštamo na ovu kalču. Dobro. Po stubama biskupa duha. Duha, da. Super. Čekaj, kaj smo mi rekli još da ćemo preko dana otići? Na Gornji grad. Aha, to bi sad isto pokupalo. Pa mogli bi se sad ovom komadu, pa onda kak ćeš ti to organizirat sam i da ima da vidiš. Dobro, okej. Okay. Možemo se sad spustiti tu dolje. Dobro. Drugi put ćemo onda gore ići pa ćemo malo do Tuškanca pa tamo ovaj dio. Dobro. Ali sad ćemo se to spustiti pa ćemo po krvom ostati. E, daj mi reci, oj, htio sam te pitat, ona staza bliznic, kad bi to organizirala? Pa to isto možemo ja nikad organizirati pa otići. Dobro. Možemo, kažem, to nije neki problem, tako da ovo je. Kako ti se čini, kako se ja sad nalazim? Pa čuj, jako dobro. Sad bi sad, ono vino baš ono pečeno. Sam je rižala. Baš pečeno. Pa možemo sjesti negdje nekako na vino? Može, posle, ali sad bi baš napekla. Dođe mi za kiše. Ovaj, jako mi se sviđaju tvoji koncept uvođenje kanala i kad bi ti tako stavila, to bi meni bilo idealno. Pa evo, nema ništa, kažemo, jer mislim da je najbitnije da budemo u prirodi, da ne ništa ono ne. Pa dobro, da, ali kažem ti, ne mreš sad, kažem, ne mreš ga on glumit ono što nisi. Nego, ne, pa kažem, to je najbitnije, da. Jer ja ovaj moram složiti one videe od jučer što je napravljeno. Da, neko da naši gledatelji kažu što misle o novoj. Pa da. To neći imaju dva, tri videa će imati. Pa neko onda mi kažu što misle o novoj, kako se to kaže, partnerici na kanalu. Da, kažem, mogla bi ti napraviti neku predstavu. Napišite nam u komentarima što tako mislite. Tako je, opa, vidi nju. Ohoho, pa neko se meni razbahatio, mogu. Ali ti ja kažem da će ti meni udjeti moje radno mjesto.
tako da... A kažem, bit će to sve super. Kažem, volio bi da bi se u petak odazoveš u što ranijim satima, jer je menadžerica. Da, to budem, to ću na nas. Jer menadžerica je najavila boravak. Da, ali ti ne mogu obećati jer opet imam ovu gospođu da, u petak na večer. I tak da ne kažem znam. Da dođeš ono između 2, 3, 4, ono da... A, teško, do 5 sati radim, tako da... Pa gledaj, ona će biti, ja ću probati ono, negdje odgledat smo negdje da, do 10, ne znam, kad ima zadnji vlak ili nešto, da ono, konačno sjedimo svi zajedno i da napravimo jedan video zapis za kanal i da onda se pomalo počnemo mi svi zajedno kretati to sve, tako da ono, nešto. Evo sad krećemo na Krvavi most. Da, Krvavi. Gdje je nekad bilo između Gradeca i Kaptova velika. Sukobaj i Krvi. Sukobaj i to. I po tome se nazvao taj Krvavi most, sad je to kao... Dobro, tu onda možemo sad, pošto smo mi jučer tu šetali. Ja tako? Da. Tu onda jedino ako kaj imaš ti u planu sad. Pa sad možemo na trenutak prekinuti pa onda dok se prođemo ovo što smo jučer prošli da nemamo dakle ti stigli. E, istigno. Ništa, ljudi. Evo, za sad se opraštamo od vas. Vidimo se. Pa se vidimo za jedno 10 minuta. Čao. Tako, eto.